8. mart, Međunarodni dan žena, obeležava se sutra. Ovaj dan nastao je kao dan borbe za ekonomsku, političku i socijalnu ravnopravnost žena i muškaraca. Ipak istraživanja pokazuju da ravnopravnost žena i muškaraca ni danas nije ista, jer su žene manje plaćene za isti posao koji i muškarci obavljaju. Iako u Srbiji žene čine većinu, i dalje ne čine većinu na rukovodećim mestima. A mi smo pitali Novosađane šta oni misle. Da li bi nam bilo bolje kada bi bilo više žena u politici? Ja mislim da žena dosta uključena, pogotovo u poslednjoj deceniji, odnosno u ovom 21. veku. Pa ne znam da bi bilo bolje, nisam ja, ja sve mislim da su muškarci kudikamo napredniji od žene. Neka bude samo 50% žene, svima ćemo biti bolje. Žene imaju srce, imaju dušu, a ne idu nekim drugim stvarima kroz život. Pa mislim da bi nam bilo bolje, sigurno. Smatram da bi, što smo se svi razočarali, muškarci dosta su već na vlasti, ništa se nije promijenilo i onda ono, možda bi to bila kao neki spas. Bilo bi bolje, zato što one ipak malo nisu tako agresivne, ne bi bilo ni rata, bilo bi mirnije i sve bi bilo lepše, ja mislim. Bilo kako bilo, još jedni izbori su pred nama, i to već 16. marta. Na izbornim listama ima 3020 kandidata, od čega skoro 65% čine muškarci. Pa se postavlja pitanje, da li se ovako nešto strankama omaklo ili je bilo namerno? Ili zaista nema dovoljno žena koje su se uopšte i odvažile da se politikom bave? Poštovani gledalci, dobroveče, ja sam Mirjana Vavisavljeva, vi gledate emisiju Pres Presek i evo, na samom početku smo postavili pitanje da li bi bilo bolje da se žene više pitaju. Sutra je praznik, sutra je 8. mart, kako mi već unazad nekoliko godina i decenija obeležavamo ovaj praznik, to je posebna priča i svi znamo, već smo danas mogli da vidimo kako izgleda naš grad, uglavnom se kupuje cveće, pokloni, ali da li je to smisao tog 8. marta, tog praznika? Pripremajući se za ovu emisiju, pročitala sam da će u susednoj Hrvatskoj žene na drugačiji način obeležiti ovaj sutrašnji praznik. Dakle, žene u Hrvatskoj će ovaj praznik obeležiti u znaku borbe protiv izmene zakona o radu koji pogoršava položaj žena na tržištu rada. Večeras u ovoj emisiji priča o ženama, ženama u svakodnevnom životu, ali i u politici, i zaista mi je drago što večeras imam gošće, dve dame. Pored mene je članica izvršnog odbora, pokrajinskog odbora Demokratske stranke, gospođa Snežana Repac. Dobroveče i dobrodošli. Dobroveče. I predsjednica Udruženja građana Vojvodina, gospođa Katica Bengin. Dobroveče i vama. Dobroveče. Ja ipak moram na samom početku da kažem da smo pozvali i predstavnike ili predstavnicu vladajuće stranke, ali kao što je koleginica Vesna rekla, predizborna kampanja je u toku, zahuktava se i pretpostavljam da nisu imali vremena da večeras budu ovde sa nama i da se druže, ali evo, mislim da ćemo nas tri uspeti večeras da damo neke odgovore na pitanje gde su žene danas u Srbiji. Ali na samom početku ovo poređenje, kako se obeležava 8. mart? Gospođo Repac, da li mi na pravi način obeležavamo taj praznik? Ja bih zaista rado bila sutra u Hrvatskoj i zajedno sa njima demonstrirala za bolji položaj žena u svakom pogledu, a u radnom pogotovo, jer i nama se pripremaju takve izmene i zakona o radu i o penzionom sistemu, tako da bolji dana za žene nema. Da. Ja mislim da se u poslednje vreme sticajem okolnosti možda materijalnih. Više 8. marta nije sveo na izlete velikih firmi i onih autobusa i šopinga po susednim državama i tako dalje. Nego evo, ako ste pratili, ove nedelje ima dosta seminara posvećenih problematici žena, dosta okruglih stolova, tako da taj praznik, mislim da, ako je uopšte praznik, odnosno obeležavanje koje je poprimilo drugačije razmere, drugačiji ton, i mene to jednostavno raduje, jer se
mi na neki način sada bavimo položajem žene, diskriminacijom u društvu, nasiljem u društvu, mobbingom, osnaživanje ekonomskih žene i tako dalje, dakle mnogo bitnim, vitalnim pitanjima od šopinga. Da, ali evo i ovi izbori koji su pred nama za nešto više od nedelju dana, dakle sledeće nedelje, izlazimo na birališta, na neki način mogu da nam ukažu na to kakav je položaj žena u Srbiji, pre svega u politici. Koleginica Vesna iznala podatak da i na ovim listama se sada pojavljuje 65% muškaraca, a opet su žene u manjini. Vi se još uvek aktivno bavite politikom, gospođa Bengin se nekada bavila politikom. Kakav je vaš stav? Da li bi trebalo ipak da bude više žena zastupljeno na listama? Govorila se o tim kvotama već godinama i da li se to zaista primenjuje? Pa primenjuje se kvote i zakonske norme, znači da žena bude barem 30%. Da. Međutim, kad pogledate naš sastav stanovništva, žena ima preko 50%. Uh-huh. Ja zaista ne vidim razlog, ni jedan, da žena ne bude onoliko koliko ima, koliko su zastupljene u ovom društvu. Tako da čak i moja stranka ima 30% žena i ja očekujem da u narednom periodu za neke sledeće izbore taj odnos se promeni u korist žena, jer u svakom slučaju ja mislim da ima kvalitetnih žena, samo ih treba pozvati da se jave, jer žene prosto one se ne nude. Da, ne nude one se, koliko su i spremne da se uključe u politički život. Mislim da su jako spremne i da su motivisane baš zbog svih ovih razloga o kojima su govorili i gledaoci i gospođa Bengin. Prosto ima jako puno tema i žene su branioci, kako da kažem. One uvek nekog prvo treba sve da zaštite u svojoj kući. Ili braniteljke. Braniteljke, da. Da, ja se izvinjavam. Da, vodimo računa, da. One su braniteljke, čuvarke. Što je veća kriza, to je ženska funkcija i u kući i na poslu daleko veća. One su snalažljive. One znaju od ničega nešto da naprave. Tako da, mislim da mogu da budu i 50% u skupštini i na nekim drugim mestima, jer prosto između dobre žene i lošeg muškarca uvek se kandiduje taj loši muškarac. Evo ja to otvoreno kažem, jer takve su prosto iskustva. Kakav je vaš stav? Pa moram da se složim. Da, da. Zaista, ako se krene od liste, žene poprimaju tamo negde na repu neka mesta koja obično u skupštini zameni muškarac koji je među prvima na listi. Ali zanimljivo je sada gledati i ovu predizbornu kampanju kada vi vidite na podijumima, to je 90% muškaraca, da li negde proviruje neka žena. I naravno u publici moraju verovatno žene da kliču, ja ne znam, to je jedino takav raspored moguć. Naravno da su 90. godine pokazale da su žene u tom smislu vitalnije, da i više su okrenete to racionalnosti nego emotivnosti i pre to u odnosu na realan život i pre su spremne na promenu i na prihvatanje promene i na procenu da će promene biti nego što je to slučaj kod muškaraca i manje ih boli gubljenje fotelje nego muškarce. Svedoci smo to kad neko ode, to je drama, to novine pišu kada neka žena nestane sa neke političke javne scene, to se ni ne zabeleži. A koliko su žene koje se bave politikom spremne i na tu neku međusobnu saradnju sa predstavnicama drugih stranaka? Evo, danas sam pročitala da se ujedinjuju odbornice u Kikindi. Dakle, da li su žene spremnije da prevaziđu te neke nesuglasice ili možda i netrpeljivosti između nekih stranaka i da li su spremnije da zajedno pronalaze neke kompromise? Apsolutno jesu. To nam govori i ženska mreža poslanička,
znači i u Republičkom parlamentu i evo i ovaj primer iz Kikinde. Znači, žene nisu toliko sujetne, naročito ako imaju neki zajednički cilj. Recimo, kada bi se u našem gradu napravila jedna ženska mreža da se poveća bezbednost u gradu, oko, recimo, škola, na Detelinari, na Novom naselju, ja bi odmah bila član te jedne mreže i zajedno sa ostalim ženama. Bez obzira na... Bez uopšte. Znači, da, ako su nama cilj bezbednost naše dece, vraćanje iz škole, vraćanje iz grada, ja mislim da zajednički ciljevi i zajedničke muke uvek ujedine žene, one ne imaju takvu sujetu kakvu imaju muškarci. Da. Kako je to izgledalo? E sad, žene Benji, na važnim položajima, podsjetilo me je danas gostovanje za mene, guvernerke Jovanke Tabaković na Jorgovanke Tabaković u jutarnjem programu, gde je ona insistirala da bude guverner. I to u nekoliko navrata. Mene je prosto žao, nju će demantovati vreme, jer ona sa ponosom može da nosi da je guvernerka. Guvernerka, da. Jer jezik je živ i on jednostavno je to sito koje je usvojilo izraz guvernerka, a da nema pogrdni značaj za sebe. To nije ministarka Nušićeva, nego to je prosto se isprofilisala žena na mestu tako važnom kao što je do nje bio guverner, a sada je ona guvernerka i ne može se reći recimo guverner Tabaković, nego će se uvek reći guvernerka Tabaković ili uz ime. Znate, jednostavno to njeno insistiranje je mene danas malo pokolebalo. E sada, kada žena na tako važnom položaju šalje takvu jednu poruku, mislim da to ne ide u prilog svim ostalim ženama koje hoće da budu i sutkinje, i pedagogice ili pedagoginje, a to je iz Hrvatske, oni su to usvojili. Ili kod nas. Da. I što ja sam u suštini prvi put čula za te izraze na Hrvatskoj televiziji, to na prvom njihovom programu, kod nas imate na B92 ili ne znam još gde se počinje koristiti, tako da mislim da je to loša poruka, volela bih da sam nešto drugačije jutro. Evo, ja sam danas, na primjer, čula da je sudija zapravo ženskog roda. To je danas neko objašnjavao, nemoj tačno da se setim ko, da je zapravo sudija, moguće da je to žensko, sudija, ne znam, da. Ali evo, pitala sam to, ili sutkinja, da. Pitala sam vas, vi ste se aktivno bavili 90-ih, ili tako, bili ste aktivni u politici i posle tih petooktobarskih promjena, kako je tada izgledala ta saradnja žena, političarki? Pa ja mogu samo jednog detalja se setiti, jako važnog, kada smo mi, kada je moja koleginica i ja objedinili smo jedno desetak stranaka, ali žensku tu mrežu i pozvali smo pokojnu Jelicu Čapaković da održi, ne znam šta je sve. Kada smo htjele to drugi put, onda su lideri ti stranaka to zabranili. Da, zasmetalo im je. Da. Da, Gordana Čomić, koleginica iz vaše stranke, je danas rekla onako u šaljivom nekom kontekstu da često muškarci koji se bave politikom kažu, ona hoće da zauzme moje mesto. Da li je to slučaj? Da li se muškarci, političari plaše toga da bi neka žena mogla da zauzme njihovo mesto? Pa, ja možda nemam kao Gordana to iskustvo. Ona ipak žena je više sa funkcionerima visokim, da tako kažem. Ali to je sad stvar kako ko doživljava ženu. Da li kao konkurenciju? Ja sam, recimo, u mom radnom veku uvijek imala nekako sreću da imam rukovodioce ili kolege koje nisu imali taj problem. Čak šta više, su uvijek bili okruženi ženama, jer žene rade
I zapravo onaj ko želi da uspe, uglavnom se okruži ženama. Jer one će ga i štititi i braniti, one su lojalne, one urade, pazite, kad se neko dođe da se učlani u stranku ili se učlani, žena pita šta ću ja sad raditi, a muškarac pita šta ću ja biti. Tako da vam je to, to vam je osnovna razlika između muškaraca i žena u politici. Dakle, ovo je jako dobro rečeno i mislim da je tako, da. Iz politike se odlazi u izvršnu vlast, znate. Provela sam u pokrajini dosta i upravo to što gospođa Lepac kaže, na mestima gde se radi, tamo je masa žena. I sad kada vi pogledate zapošljavanje, pa rodnu zastupljenost, pa tako dalje, hvala Bogu, ima žena. Ali kada sam ulazila na sastanke izvršnog veća tada, sada vlade Vojvodine, jedna, dve. I ostale žene nose papire, ne znam šta. Ono što kaže gospođa Ripac, rade. Rade. E sad, to možete vidjeti isto sa gospođom Tanjom Miščević, koja sve radi u vezi sa Evropskom unijom, i ima šefa Ružića. Tako da to upravo taj disbalans, to mora malo da se promene, odnosno žene da se promene u tom smislu. E sad, žene zaista... Da se izbore za to svoje mesto, je li tako? E sad, žene zaista i te su koje manje sede na poslu. Mislim, ako sam na poslu, daj nešto da uradim, pa da idem u svemu tome. Ali mislim da treba žena da bude više na mestima odlučivanja i mislim da su realnije u ovom teškom vremenu da donesu racionalnije odluke i da... Zamislite vi se da šta mi čujemo koliko neistina u ovoj izbornoj kampanji. Pa to nikada žena ne bi izgovorila. U toj meri, u tom obimu, u tom svemu, ja ne znam. Imala bi granice? Imala bi, da, makar negde bi se... Ili bi razmišljala da li oni to ili on to meni može da poveruje sve ove... I razmišljala bi šta posle kad me pita, nisi uradio, mislim, veću odgovornost žene u odnosu na sve to ime. Ali upravo, da, već kad ste spomenuli, naravno da ćemo govoriti i o izborima, evo, ja sam pokušala da se setim koliko ukupno stranaka učestvuje, koliko će biti do kraja na listi, 18, čini mi se da će biti na listi stranaka i koalicija. Čak ako ja mislim da je 19. 19, dobro. Da, nisam proveravala sad poslednjih dana koje su još liste prihvatili, ali čini mi se da nema ni jedne žene predsednice neke stranke. Imali smo predsednicu Građanskog saveza, to je bila gospođa Vesna Pešić, je li tako? I Maja Gojković je bila predsjednica Narodne stranke, ako se dobro sećam. Ja sad više ne mogu da se setim da li je još neka žena bila predsjednica neke stranke u Srbiji. Pa ja koliko znam nije bila, imate potpredsjednice. Da. A samo bi dodala sada, ja sam prisustvovala na nekoliko seminara baš o praktičnom priključenju u Evropskoj uniji, šta sve treba da radi, šta sve treba da uradimo. I to su bili seminari održavani u Skupštini Republike Srbije. To su bile skoro sve žene. Znači, prisutna ministarstva, načelnice, stručnjaci, savjetnici, koje one treba da napišu svi 130.000 strana da prevedu, da usaglase od šrafova do reflektora, kamera, aviona, kamiona. Znači, sve će to žene uraditi zato što su žene ozbiljne, one kad nešto uhvate, one urade do kraja. Što se tiče žena, mislim da su pojedine žene u nekim strankama koje nisu večeras ovde prisutne, dosta zloupotrebljene prosto i mislim da na taj način odvraćaju druge žene od... U kom smislu? Pa zato što se žene koriste za da kleveću, polivaju vodom, gađaju cipelama, zatim... Da se ne ponašaju kao dame. Zatiru druge ljude. Gledajte te predizborne govore
onda kleveću dosta. Znači, ne može to biti glavni položaj, niti se žene za to koristiti. Znači, nije to uloga žena pa u političkom, ne bi trebalo da bude onda, u političkom onda, životu. Na taj da. Način se druge žene odvraćaju od toga zato što smatraju da će one biti, sad ja tako moram da govorim, ja nikad ne bi tako nešto uradila, pa makar ne bila poslanik u životu. Da. Razumete što hoću da kažem? Znači da su žene u pojedinim strankama dosta iskorišćene na jedan negativan način i to one pre svega treba da prekinu. Da, imali smo prilike da čujemo sa skupštinske govornice ono što ja ne mogu da verujem da sam čula svojim očima da će neko izgovoriti, a upravo je stavljeno u usta ove ženi i to je izuzetno, izuzetno negativno u odnosu, ali daje i dobar šlagvort muškarcima posao. Da, da, naravno. Mislim to... Ako možemo i malo samo u region, isto je recimo u Hrvatskoj sve u vezi sa Evropskom unijom iznele su žene. I menjali su se izbori i sve one su ostale na svojim pozicijama. Zanimljivo je, čula sam, nisam proverila da naš tim u Hagu sada sačinjava dosta žena. To su baš ti studiozni, selektivni, kvalitetni potezi koje one u svom radu. Da, ali ako opet uporedimo vlade, na primjer u Hrvatskoj ili u nekim drugim državama koje jesu već članice Evropske unije i našu vladu, koliko ima žena. Mi smo na redu. Ministarki u našoj vladi, koliko u Hrvatskoj, na primjer, ili u Finskoj, ili u nekim drugim državama. Međutim, danas takođe me je podsjetila jedna reportaža, recimo, o tim velikim demokratskim zemljama, pa u Americi predsjednik Obama pozvao je žene, ali da mu pevaju. Zamislite vi da je on pozvao žene koje se bave ili biznisom ili politikom, pa da mu malo kažu šta one misle o njegovim političkim potezima ili... To se ne usuđuje niko. A ako sad pogledamo na istok, isto je tako. Zamislite one devojke koje su pevale, završile su u zatvoru i gledala sam čak i juče neki prilog gde su bile i maltretirane sad u ovim neredima i tako dalje. Znači, svako onaj ko iskoči malo iz svega toga i osmeli se, ne samo kod nas, nego i u tim demokratijama velikim, nije dobro došao. Da, ali ja se opet vraćam na ono pitanje. Žene predsjednice partija stranaka, eto, setile smo se Vesne Pešić i Maje Gojković, da li se žene plaše da preuzmu kormilo neke stranke ili jednostavno ne mogu da preuzmu to kormilo jer im muškarci ne dozvoljavaju? Pa sad vidite, za svakog predsjednika se glasa. Sad vam opet zavisi koliko ima članova u toj stranci i kako će biti biran taj predsjednik. Ali evo, na primjer, u vašoj stranci, izvinite što vas prekidam, u Demokratskoj stranci, da li je nekada žena bila kandidatkinja za predsjednicu stranke? Nije bila žena i prosto to vam je kao i za poslanike, kao i za ne, pa kao gde će sa žena. Ima druge obaveze, neće moći da se toliko posveti stranci. Mora da kuva i ne može da stigne i da pegle, tako malo se šalimo. Naravno. Pa nije poenta ni u tome, mislim, biti predsjednik stranke. To je, mislim da se pogrešno shvata i zapravo žene kad dođu na neku visoku funkciju, imamo to i u svetu, i u Evropi, pa i kod nas, one odjednom ih prozovu čelične žene, onda one da bi dokazale da su za to sposobne, onda preuzimaju gotovo da promene pol. Pa ne treba sada da obučeš odelo crno i da staviš kravatu ako si kancelarka, ako si, ne znam, Albright, Marilyn i tako dalje. Mislim da su dosta tome krive i žene. One treba da zadrže svoju ženstvenost, a to što imaju u glavi i znanja kojima i veštine kojima raspolažu da
iskažu na jedan ženski način. Ne znači da treba mi sada da budemo muškarci. Ja ne želim da budem muško, ali želim da budem ravnopravna, da mi se stvore uslovi da mogu da iskažem svoje mišljenje i da se borim za ostvarenje tih nekih svojih ciljeva. Vi ste spomenuli Jelicu Rajačić-Čapaković, ona je bila predsednica stranke i ona se izborila za to mesto da bude predsednica stranke i zaista je bila jedna od, ja bih mogla to da kažem jer sam je poznavala i često je gostovala u mojim emisijama, zaista žestoki borac za ženska prava. Pa, ili borkinja. Ja se donekle slažem sa gospođom Repac, jesu to bitni faktori, ali ja mislim da su oni i posledica malog broja žena. I onda te žene koje iskoče, one prosto moraju da imaju te odbrambene mehanizme, jer su stalno u nekom klinču sa muškarcima. Znači, mi se moramo izboriti za neki relativno respektabilan broj s kojim učestvujemo u političkoj areni, pa onda će doći samo po sebi i to, prosto biće prihvaćeno i biće vidljivo. Međutim, ja mislim da žene ne preuzimaju mesto predsjednice partija ili takvih stvari, ja mislim da one su manje spremne na trule kompromise. Znate, one nisu spremne sve da progutaju, sve da vare i sve da može. Postoje daleko ozbiljniji standardi tu i preko kojih se ne prelazi i verovatno je to deo i prirode naše. Da, ja tako doživljavam. E sad, vi ste u jednom momentu spomenuli i ovu predizbornu kampanju koja je ovako pri kraju, a mislim da je i kratko trajala. Ja ne znam da li da stavimo izborni program, predizborni program, vi niste na listi, je li tako? Ne. Ni vi niste ni na jednoj listi, tako da mislim da ćemo ispoštovati pravila ponašanja medija u izbornoj kampanji. Vi jeste iz Demokratske stranke, ali niste na listi, koliko ja znam. Ne bi trebalo ni da stoji izborni program, ali možemo da govorimo o izborima, je li tako? Dakle, koliko, evo, gospođa Bengin je rekla, koliko smo mi sada žene spremne da poverujemo u sve ovo što nam stranke ovoga puta nude i koliko smo spremne, kako ste vi rekli, da to progutamo? Pa ja mislim da žene kad glasaju, one se uglavnom određuju prema budućnosti. One gledaju malo dalje. Ne gledaju sada šta će biti sutra, već gledamo šta će biti za narednih 20 godina. Barem, da li sada ta moja odluka će biti u tom pravom smeru da bi moja deca u suštini bilo bolje. Da. I žene se često odriču svojih ličnih interesa radi budućnosti najpre svoje dece. I mislim da žene treba zaista od njih zavisi, a kad je neka teška situacija, onda se žene aktiviraju. Znači, oni vrlo često, kad je neko mirnije, da tako, i bezbrižnije vreme, onda žene ne izlaze ili izađu u manje brojne izbore, a kad je teška situacija, kao što ja procenjujem da je sada, očekujem da će žene preuzeti odgovornost i stvari staviti na svoje mesto. Žene su više opredeljuju prema ideologiji, a manje prema reklamama. I mislim da one prvo gledaju svoj novčanik i kad odu na pijacu šta za tu njihovu platu mogu da kupe, a od raznih lepih priča i bajki one u to ne veruju. Gospođo Bengin, šta vi očekujete? Da li će se žene odazvati, da li će izaći, da li će pozvati? Ja mislim da bi trebalo. Članove svojih porodica da izađu na izbore. Žene da izađu obavezno na izbore, jer odgovor, nemam za koga da glasam, nije odgovor, to je opravdanje. Uvek možete izaći na izbore, uraditi sa listićem šta želite, ali vi ste izašli na izbore.
Naravno, mene više zabrinjava što sam slušala odnos mladih prema izborima i baš su bile neke devojke koje jednostavno su bile vrlo inferiorne prema tome. Zatim me još zabrinulo onih 2000 o kojima se priča i pamtim rečenicu koju je rekao profesor Radosavljević da se sa 2000 može izaći uveče u kafić, ali da se ne može bolji život obezbediti. Tako da ja mislim da ženska populacija ovog puta treba da bude jako ozbiljna u odnosu na izbore i obavezno da izađe. Da, vi ste rekli po nekoj intuiciji, jel tako, žene osjećaju, ali zaista šta se nama sada nudi? Svima, ne samo ženama. Šta se sada nama nudi, šta mi možemo, šta biramo sada i šta možemo da očekujemo posle tog 16. marta? Koliko će se stvari zaista u Srbiji promeniti? Pa mislim, zavisi od toga da li glasate za Beograd na vodi ili glasate da se revitalizuje 20 industrijskih centara u Srbiji. Pa onda kada bi sad krenuli po svim tačkama zašto vlada je podnela ostavku, a sada ponovo očekuje ta ista vlada da bude na vlasti, u tome je jako velika razlika. Po nama najveći deo problema je zapravo u ekonomiji, jer ljudi zapravo sve teže i teže žive. Vama je pala plata u poslednje 2 godine, realno. Nekima, ne samo realno, ona se ne podiže se uopšte, sad ste još dodatno oporezovani. Da li je neko od tog vašeg poreza dobio veću platu, ovi koji imaju 15.000? Da su oni dobili sa 16.000? Nisu dobili 16.000. Koliko smo više zaduženi za ove 2 godine? 6 milijardi. Ako sam danas videla neke... Ne znam da li je to istina ili nije istina da ministar financija je išao sa 3 prazna kofera. Dobro, to ja ipak mislim da su šale. Pa ja ne znam, mislim da li su to šale. Na društvenim mrežama, da. Prosto, to su neke nedopustive stvari. Koliko košta taj Beograd na vodi, koliko će to doneti zaista radnih mesta. Ko još veruje da je odmah prodato 2000 apartmana? Znate, treba malo otići na pijacu, ja uglavnom se bavim ruralnim razvojem i pričati malo sa ljudima koji ne imaju da poseju, koji ne znaju pošto će šta biti, koji ne znaju kako će biti mere. Mere se menjaju. Za poslednje 4 godine je promenjeno 5 ministara poljoprivrede. Znate šta? Od toga živi 50% stanovništva ove zemlje. Pa nije to samo tako, sad ću ovako pa će ovako. Znači, mislim da ljudi vrlo su rezignirani. I to na sve. Da tako kažem, neki su ih ranije izneverili, neki kasnije. Od ovih se očekivalo nešto. Šta sa to znači? Mi ćemo uhapsiti tog i tog u sledeći nedelju dana i nekoliko nedelja. Pa to se najavljuje već 2 godine. I nikada da se desi. Da će biti u izbornoj noći ili u čutnji to hapšenje. Znate, to su dosta teške stvari. Mislim da se zloupotrebljava sve što može da se zloupotrebi i da je pravna država zaista što jeste cilj i treba da bude osnovni cilj bavljenja politikom, pa i težnja ka Evropske unije da konačno postoji pravna država i da isti propisi važe i za nas u Novom Sadu i za nekog ko živi u Berlinu i da se kontroliše primjena tih zakona. Inače, samo da ga usvojiš pa da ga ne primenjujemo, onda bolje da ga nismo ni usvajali. Znači, o tome se radi. Da, ali meni je zaista žao što ne imamo predstavnicu večeras vladajuće stranke, ali vladajuća stranka nam zapravo obećava reforme. I zapravo, koliko sam ja razumela, novi izbori jesu raspisani zbog toga da bi se brže krenulo u reforme. A šta je usporavalo do sada te reforme? Nisu tu da ih pitamo. Pa. Nisu večeras došli. Da. Ali evo, da li vi verujete u to da će... Koga
ovaj, naravno, ko nije prisutan tu, teško mi je da poverujem. Ja bih volela da mogu da poverujem. Mislim, svima je u interesu da mi krenemo brže u te reforme. Teško u sve to da poverujem. Ja ću se rukovoditi isključivo ekonomijom. Jer ja mislim da ona najpre može da se revitalizuje u jedan racionalan odnos prema tome, odnosno ako se sabira da su jedan i jedan dva. Jer kod nas smo videli smo do sad razno razne matematike na svim nivoima, znate. Kada sam otišla u penziju pre 3 godine, dakle ja sam svoj aktivan radni vek završila pre 3 godine i sada kada pogledam iznos koji ja dobijem, ja mislim da je on između 50 i 60% manji. Znači nominalno ja imam više za ta neka povećanja, realno ja imam jedno 50-60% manje, znači tako i svi ostali ljudi imaju i automatski ti se kvalitet života snižava. Da. Zašto sam to tako povezivala? Dakle, najavljuju se te reforme. Međutim, evo, na samom početku smo i spomenuli da će žene u Hrvatskoj sutrašnji dan obeležiti nekim protestima, najviše zbog tog zakona koji verovatno treba i u Hrvatskoj, novog zakona o radu da se donese. Dakle, koliko će te reforme pre svega pogoditi žene? Mi smo očekivali da će taj zakon o radu ući u skupštinsku proceduru prošle godine. On je storniran, zaustavljen. Sad zaista u ovom momentu mi ne znamo kako će izgledati taj novi predlog zakona o radu, ali opet kao da se žene pre svega pribojavaju da će biti ugroženije od muškaraca. Jer i sada situacija, kada pogledamo, situacija je opšte teška za sve građane Srbije, ali kao da su ipak žene u gorem položaju. Apsolutno će biti teži položaj žena ako ono što sam čitala o onom predloženom novom zakonu o radu. Vidite, i kad pogledate koja su prava zaposlenih u razvijenim evropskim zemljama, to nije to što se nama nudi. Ja ne verujem da u Nemačkoj mogu da otpuste trudnu ženu, da vam ona odjednom ne treba, da vi stalno radite... Ili da bude uslovljena time kada se zapošljava, da li će ostati u drugom stanju, da, kao što su bili slučajevi. Ti slučajevi su non-stop, vi svaki dan na takav jedan slučaj možete da naiđete, s tim što se ljudi boje da o tome govore, pa onda siva ekonomija. Pa koliko ljudi radi u sivoj ekonomiji? Kolika je ona dalje? Ona 30, 40 ili 50%. Da li su reforme samo, znate, to je jedna reč, mi se reformišemo od 5. oktobra, se sprovode postepene reforme u raznim oblastima. U nekim se, kako da kažem, malo pogrešilo, ali stalno se ide napred. Pitanje je ko sprovodi reforme i da li imaš adekvatnu podršku u sprovođenju tih reformi, da li su reforme prihvatljive za stanovništvo, jer znate, jedna zemlja postoji zbog i država zbog stanovništva, ne postoji zbog reke Dunav, koja je međunarodna reka, kako da kažem. Znači, mi moramo postepeno, nas niko ne tera odjednom da se mi promenimo. Stvar pregovora, vi tu nemate šta da pregovarate. Znači, mora biti tako kako je svuda, već je pitanje vremenske distance u kojoj vi treba da prilagodite svoje okruženje, stanovništvo, da prihvati, da im se objasni šta to sve znači. Ako je reforma samo da se otpusti 15.000 ljudi iz državnog sektora ili pa čekajte... Ali po kom kriterijumu će se ti ljudi otpuštati? Da, to je isto pitanje koje ovih dana muči čak i mnoge zaposlene u nekim gradskim preduzećima i ustanovama u Novom Sadu. Po kom kriterijumu će se ljudi otpuštati, po kom kriterijumu će ljudi ostati bez posla. Ali kada sam spomenula žene, pre nekoliko dana sam pročitala
ovaj podatak da je sve više žena u Novom Sadu koje prijavljuju mobing. Mi smo zakon o mobingu doneli negde 2010. krajem 2010. koliko se sećam. Dakle, opet kada je i priča o mobingu, opet su žene u gorem položaju od muškaraca. Pa ja ne znam, nisam pratila tu statistiku, pretpostavljam da je tako, jedino što su one ovim zakonom osnažene da o tome govore. Tu je jednostavno, ali ovo je vreme krize i tu zaista taj mobing je idealno sredstvo. Da. Idealna eliminacija i prosto idealna metoda da se najmanje neko plati, a da mu taj neko najviše pokloni svoga rada. Međutim, mene više ova priča je razočarala strašno o zakonu o radu u odnosu na sindikalne predstavnike, jer zaista ja mislim da oni štite sebe. Kad su posle izašle njihove plate, pa zašto bi se oni rasformirali? Da, da. I ne bih mogla da se složim sa činjenicom da je sada javni sektor nebitan, ne jako je bitan, svi su gurali ljude i zapošljavali u javni sektor. To nije samo reč o brojci, nego to ima daleko jednu opasniju posljedicu, a to je kvalitet. Prosto to je, mislim, veliki broj ljudi ne zna gde je došao. Da. Jedan određen broj ljudi ne pipa ništa da ne bi pogrešio, a da bi prosto vukao platu. Da li ona velika ili mala, ona je kontinuirana i ona ne kasni, što je velika razlika u odnosu na privredu. I ne znam zašto je to tako strašno otpustiti iz javnog sektora ljude, a kada se otpusti iz privrede, to je tako normalno. Da. Mislim da tu svaka vlast je činila svoje greške. Zato što se u javnom sektoru vjerovatno po partijskoj liniji zapošljavali i zapošljavaju se, nažalost, još uvek. To ako se ne ispravi, ja ne znam gde to vodi. Svi ćemo onda trčati u Banovinu ili ispred gradsku kuću da se zaposlimo i čekati u redu. Samo ne znam, onda ovaj mora uzeti koji ovaj kofer više, ili to neko mora platiti. Evo, polako se približavamo momentu kada uključujemo i gledaoce. Poštovani gledaoci, možete da se uključite u ovaj večerašnji razgovor koji smo, evo, posvetili ženama, zato što je sutra taj praznik, 8. mart, koji se nekada drugačije, ja se sećam i mislim da moje sagovornice večera se sećaju tih vremena kada se 8. mart zaista na drugačiji način obeležavao i neki drugi praznici, na primjer i 1. maj se drugačije obeležavao. I 29. I 29. novembar, da, mi u ovim generacija 50. neke se seća tih praznika. Broj telefona 021-522-733. Ali eto, mi smo spomenuli te neke žene koje su u politici bile aktivne. Vesnu Pešić, Maju Gojković, naravno pokojnu Jelicu Rajač i Čapaković. Ali naša država, ja izbegavam da kažem srpski narod, jer ipak u ovoj državi Srbiji žive i pripadnici drugih naroda koji su ostavili pečat na sve ono što se dešavalo. Imamo nekoga na vezi, samo da završim rečenicu, pa ćemo se onda vratiti na to moje pitanje. Da li mi imamo, ne samo u politici, nego da li mi imamo opšte žene koje na neki način su značajne za razvoj društva. Ali da ipak uključimo gledaoce ili gledateljku. Dobroveče, izvolite. Halo. Halo, dobroveče. Izvolite. Pa, pretpostavljam, ja sam malo kasnije uključila da je tema žena, jel? Jest. Sledeći praznik, 8. mart. Pa, spadam u generaciju žena koje su slavile taj 8. mart i mislim da je bilo jako lepo. I to, ne znam, zašto se, mislim da nije tu bilo reći o tome da je to bilo onako, da se to smatralo da je bio ružan, kao šta sad tu slaviti. To je baš onako bilo lepo. No, to je to slavlje bilo i treba to uvek obeležiti, ali sam htela nešto da pitam vaše sagovornice u smislu prava žena. Mislim da je žena čudo. Ona je čudo prirode. Koliko uloga ima i kako opstaje i kako može biti borac. E sada, interesuje me šta misle o ideji
da žena ostvari beneficirani radni staž. Aha. Upravo zbog tih mnogo uloga ima i mislim da bi trebalo da žena ima beneficirani radni staž. Uh-huh. Im što ako neka hoće duže da radi, neka radi, ali da može da to ostvari. Pa zamislite, moraš generali i vojska koje su plate imali i koje sad penzije imaju pušku, nisu metak opali. Da. E, dobra ideja, hvala vam, bilo je i nekih ideja da se ženama koje su domaćice da na neki način omogući da ostvare neku penziju. Dobra ideja, dobar predlog, samo... Samo treba zemlja da bude finansijski jača i budžet jači, ja se apsolutno slažem sa tim. Ja se sećam ranije, kad sam ja bila mnogo mlađa, da je bilo da žena koja rodi troje dece, da će moći sa 15 godina radnog staža da ide u penziju. Da. To je kako vi sada da povećate broj stanovništva, broj novorođenih. Da. Mislim, svi ovi problemi su ovakvi kakvi jesu. Posljedica drugih problema, ali prosto demografska struktura našeg stanovništva je katastrofalna sa ovakvim iseljavanjem koje trenutno se dešava. Ja zaista... mislim da mogu da ćemo... jednu emisiju da posvetimo tome koliko nam ljudi u posljednje vrijeme odlaze iz ove države. I zašto? Odlaze, da. Dobroveče, izvolite. Halo. Halo. Dobroveče. Dobroveče. Pozdrav iz Ravnog Sela. Prepoznala sam. Pozdrav iz Ravnog Sela. Baš mi je drago da sam uspio dobiti da vam čestitam 8. mart. Zaželimo sve najbolje. Vi ste naše kćeri, majke, sestre... A posebno pozdrav za gospođu Repac od Nikole i Zlatka. Puno vas volimo, držimo se i želimo vas sve najbolje. Pomozite koliko god možete kanalu 9, to je najbolja televizija gdje mi obični smrtnici možemo da se javimo. Još jednom, dobro zdravlje, sretan 8. mart, borite se za svoja prava, niko ništa neće dati. Otimajte... Grebite, ali izborite se. Hvala vam i lako noć. Hvala i vama, hvala našem vernom gledalcu iz Ravnog Sela. Drago nam je što imamo tako verne gledalce. Dakle, dok se neko ponovo ne uključi, vraćam se na to pitanje. Dakle, mi pre svega večera smo govorile o ženama u politici, ali imamo mi i druge značajne žene koje su i davale i daju svoj doprinos, ali kao da su neprepoznatljive, kao da se o njima ne govori, kao da se o njima ne piše. Nama su novine, naravno i emisije na ovim elektronskim medijima prepune žena, ali iz neke druge priče, iz nekog drugog konteksta. Nama je, na primjer, ja neću, molim vas i vas da ne spomenete, dakle, majka ili nacionale, estradna umetnica i više pažnje posvećujemo životu i radu estradnih umetnica i starleta, a manje znamo o ženama koje se bave nekim ozbiljnim poslovima. Vratit ćemo se ponovo na to pitanje, s tim ćemo i završiti, ali da damo sada prednost gledalcima. Dobroveče, izvolite. Dobroveče. Izvolite. Želeo bih da pozdravim vas i vaše goste. Gošća. I ujedno da vam čestitam 8. mart, dan žena. Želeo bih da žene zaista u našem društvu, a naravno u politici, zauzmu važna mesta. Mislim da su savjesnije, temeljnije i bolje osjećaju probleme čak i dugoročno, a pogotovo u 21. veku. Mnogo se sve menja u ovoj globalizaciji, ide veoma brzo, a žene su tu veoma uporne i upornije. Ja bih zamolio vas da na tome planu s punu podršku, sigurno svjedniku i dobro misle, žele vam sreće hvala gospodine, da i naša zemlja brže ide. Evo, trudimo se, ja kao novinarka, gospođa Repac kao aktuelna političarka, mogu tako da kažem, i gospođa Bengin kao predsjednica udruženja građana Vojvodina koja se bori sa
imovinom. Da kažem, imovinom, nepravdom koja je naneta građanima. Sa posledicama rata. Ali evo, sad ste mi dali prosto povod da kažem da je predsjednik Josipović, kada smo bili kod njega u posjeti, da je tada rekao da sam ja bila jedina šef delegacije žena u poseti kod njega. Inače su sve muškarci šefovi, prošle godine, šefovi delegacije, i to je danas i u nekoj statistici baš bilo navedeno da su u tim međunarodnim susretima ili bilateralama ili sastancima i sve, da su uglavnom da je muški sastav. Da, i vraćam se na ono moje pitanje, dakle, evo čak i u našem gradu, u Novom Sadu, koliko naši sugrađani znaju o nekim ženama koje zaista daju veliki doprinos na mestima gde rade ili na poslovima kojim se bave. Mi uglavnom, mi većina, nažalost, vodi računa kako žive i šta se dešava sa estradnim zvezdama. Kad se to promenilo? Ko je to nametno takav odnos i takav način razmišljanja? I formiranje sistema vrednosti. Sistem vrednosti je odavno urušen, ali mislim da je tržište najviše takav sistem vrednosti nametnuo. Znači, ja koliko poznajem i medije i mnoga moja prijatelja i novinare, oni prosto ljudi moraju da pišu o onome šta se prodaje. Tako da vama ne bi uopšte bilo interesantno da i možda te novine niko ne bi kupio kada bi pročitao da se žene na selu, evo u Bikić dolu, da su se udružile i da one imaju svoje udruženje preko koga ostvaruju svoje interese od čuvanja tradicije, jezika, kulture, narodne radonosti i tako dalje. Da li bi to bilo interesantno za jedne dnevne novine da bude na naslovnoj strani? Da li bi se neko uhvatio da dati 50 dinara za novine? Ne bi, verovatno, ali kad vidite tamo određene atribute nekih žena koje ponižavaju sve ostale žene, onda ispadne da nikog drugog nema. A o muškarcima imate isto samo sve najgore. Isto tako nemate da je, ne znam, šta je doktor neki pronašao ili student koji je dobio 10 iz anatomije da je prvi put polagao, ili vi uopšte ne, znači jako... I da su ostvarili rezultate učenici gimnazije. Koga to interesuje? Jovan Jovanović Zmaj, da takvični iz matematike, da. Ja mislim da prosto mediji, ljudi koji su te struke, oni moraju da malo povedu računa, jer postoje ta istraživanja da bele vesti ili dobre vesti, da su promene društvo. Jer vi ako od ranog jutra budete bombardovani zločinima, nakazama raznih vrsta, a ne nekim humanim i dobrim stvarima, onda ćete i vi, tako vam krene dan i tako vam ode ceo život u takvu jednu negativnu... I postajemo i rezistentni na sve to ružno što se dešava. Da, ja samo ne bih prebacila sve na novinare. Na medije, da. Na medije, da. Prosto na tržište sam prebacila. Ali ja mislim da je i to posledica vođenja politike u izvršnoj vlasti, jer mi imamo ministarstvo za kulturu, pa na pokrajini ne znam šta, koji sekretarijat, pa na gradu ne znam šta. Znači, postoje institucije koje o tome brinu. A one su zadužene da brinu o građanstvu. Znači, ako ti serviraš negativno, pa negativna je poruka ako serviraš pozitivno. Mislim, ja sam bila na televiziji u momentu početka rata i znam kako se slika menjala. Ti si za mesec dana napravio mržnju. Svi mi znamo da za 2-3 meseca možeš i da napraviš mir. Sjetite se samo skidanja folka posle 5. oktobra. Se neko pobunio, se nešto desilo, pa nismo ni primetili da ga nema. Tek posle nekog vremena si ti shvatio, pa živi si bez ovog, super, i može. Tako da, velika je odgovornost na izvršnoj vlasti. Ona i na politici, ona i stvaraju atmosferu. Da. Evo, približili smo se samom kraju ove večerašnje emisije koju smo posvetili ženama. Mogu da vas pitam kako ćete vi sutra provesti dan? Ja ću sutra ići u kampanju u Nadalj,
a uveče ću ići sa mojim čerkama na koncert. Doris Dragović? Ne, Nine Badrić. Aha, a čekajte, sutra i koncert Doris Dragović. Nina Badrić u SNP. Da. A i Nina Badrić je u Crkvu Narodnu, sad pravimo reklamu, ali dobro, nema veze, nisam znala, neobaveštena o koncertima. Ja ću porodično i sa unučicom. Mislim da je to najlepše, da želim vam srećan praznik i da nekako svako na svom polju, je li tako, kao što je i gospodin koji se malo pre uključio, nam poželao da se izborimo za taj bolji položaj žena u našem društvu i ono kako sam i naslovila temu, da se žene pitaju. Malo me asocira na jednu parolu iz nekih prošlih izbora i naravno da pozovemo žene da izađu 16. marta. Svakako. Mislim da je to obaveza u ovim vremenima. Da. Hvala vam što... Izvolite. Pa ja bih isto pozvala, jer prosto bolje da sada izađu nego posle da se kajemo zajedno. Hvala vam što ste večeras bile gošće u ovoj emisiji. Hvala. Poštovane gledateljke i gledalci, evo prvo se gledateljkama obraćam. Evo, ja vam čestitam sutrašnji praznik. Razmislite o tome da li vam je bitnije da sutra dobijete buket ruža, bombonjeru, parfem, ne znam ni ja nešto od nakita, to će biti samo sutra, ili da razmišljate o tome da pokušate da se možda već od sutra, da krenete već od sutra, da se borite za bolji položaj i u porodici svojoj, i na radnom mestu, i opšte u društvu. I svakako 16. marta izlazimo svi na izbore i glasamo za bolju budućnost, da opet ja ne upotrebim možda neki predizborni slogan. Pogledajte reprizu ove emisije sutra u 20 sati, a mi ćemo se videti sledećeg petka. Sledećeg petka, pošto počinje izborna tišina, sledećeg petka emisiju posvećujemo vrlo važnoj temi, govorit ćemo o obrazovanju. Laku noć! Laku noć. Laku noć.